nastavljamo sa jutarnjim programom, tema veoma poučna, Zbogom kockanje. Ovako glasi knjiga Dejana Stankovića, naslov knjige Dejana Stankovića. Dejane, najveći porok koji može da postoji je kocka. Najveći anđela kod nas, ali i u čitavom svetu, najbrže rastuće, kaže, bolest mentalnog zdravlja, opasnija od heroinske zavisnosti, od alkoholizma i od svega ostalog, što je na neki način nedostupno, jer tako i tako treba da ostane. Međutim, kocka je dostupna, kao što svi mi znamo. I veoma, veoma dostupna. Nažalost, vidimo da sve češće na ulicama imaju kockarnice, kladionice. Ljudi misle da se na taj način zanimaju. Da li se zanimaju na taj način? Ili propadaju? Definitivno propadaju, potpuno ste u pravu, dakle, hvala što ste to i rekli. Dakle, propadaju, apsolutno, jer tu nema zanimacije, kao u smislu, eto, mi sada nešto kladimo, ubijemo dosad, ubijemo vreme, to može, naravno, na milion zdravih načina da se reši, a ne na neke nezdrave načine koje imaju zaista jako velik spektar posledica iza sebe. Prva u nizu onoga što mi radimo 17 godina, dakle, to je nasilje u porodici, ne samo ono fizičko i tako dalje, nego ekonomsko, sva moguća, dakle, nasilja koja postoje, se dešava zbog kockanja. Kad ste spomenuli da je to mentalna bolest, da je to praktično bolest zavisnosti, da li se neki centar za mentalno zdravlje bavi tim problemom? Znate šta, u svetu ne postoji, razumem, ali da krenemo odatle, dakle, globalno, ne postoji blokator, ne postoji neko sredstvo koje bi, dakle, spustilo tu želju ili umanjilo ili stopiralo kockanje, pa samim tim tako i kod nas. Postoje, naravno, institucije državne, postoje institucije u vidu organizacija, dakle, međutim, ono što mi kao Hertz Time radimo, naša je sreća u nesreći da radimo na dva koloseka. Sa jedne strane imamo podršku psihološkog tima, a sa druge strane moje lično iskustvo, dakle, jer vi dobro znate, u svetu se trenutno govori, ako nešto niste videli, niste probali, niste čuli, a govorite o tome, možemo da smatramo da nas lažete. Jer samo lično iskustvo je iskustvo. Pa evo, vidite me sada, pa ako delujem onako možda... Dobro, nemo fizičko smislu, ne znam. Mislim, da vam je uništila život, da ste kockali. Kakva je vaše iskustvo? Bilo je mučno, naravno da posledice su prvenstveno zdravstvene. Dakle, ja pijem lekove protiv hipertenzije, protiv, ne znam, tahikardije i tih nekih stvari. Da vam kažem, ja sam sa 25 godina kada sam bio u problemu, dakle, merio, recimo, pritisak 200 sa 140. Šta je 140 donji za mladog čoveka? Mislim, to je strašno. To je posledica jednog stresa, posledica jednog problema u kome se vi nalazite i iz koga ne znate da izađete. Zato što ne znate koji je put. Znate, onoj, izvinjam se samo kratko, Alisa u zemlji čuda, koju su pretpostavljam mnogi čitali, kaže, kako da izađemo odavde? Kaže, a gde želiš da odeš? Kaže, bilo gde, samo da izađem odavde. Pa onda ide bilo kojim putem. A ovde ne može bilo kojim putem. Ako želim da idem na polje zdravog života, sreće, radosti, pozitivnih vibracija, ja moram da znam koji je to put. U suprotnom lutam i u začaranom putu. Kakve posledice je to vaše kockanje ostavilo na vašu porodicu? Ja sam 30 godina u braku sa istom ženom, što sad, i hvala joj ovom prilikom, dakle, evo da se javno zahvalim, dakle, dvoje dece imamo i tako dalje, tu nije. Znate, u to neko vreme... Ali je svakako trpela porodica. Trpela je, naravno, porodica uvek trpi, ali je porodica uvek i saučesnik u svemu tome. Znate, kad čovjek prvi put napravi problem, posle toga mora odmah da se reaguje. A ne može proći se ga to kako je došlo, jer porodica ima taj komoditet, znate, i ona ne želi da izađe iz svoje zone komfora, jer sad mi moramo da se bavimo svojim članom, jer tako koju problemu, porodica to ne želi, porodica želi instant rješenje, dakle, evo mi bi sad to da rešimo za 5 minuta, ne može.
Gospodine Dijani, kako ste odlučili da prestanete da se kockate? Spomenuli ste probleme koje ste imali sa srcem, sa pritiskom. To je sve bila posljedica kockanja. Da. Da, posljedica stresa jednostavno koji vas dovodi do tih nekih, da kažem, reakcija koje se odražaju na fizičkom planu. Međutim, te reakcije prvo počinju na psihičkom planu, onda se menja model ponašanja. Ono što smo malo čas neformalno razgovarali, da postoje oni koji uđu u alkoholizam, koji više puše, koji vode nezdrav način života, koji opet dovodi do toga da se na fizičkom polju to kasnije izrazi, znate. Ja sam evo samo, mnogi prate naš rad, 17 godina, dakle, radimo i tako, pa su upoznati, ali za one koje eventualno nisu. Meni su 1998. roditelji poginuli u saobraćajnoj nesreći. Znači, u jednoj sekundi vi kao jedinac ostanete bez roditelja. Mene to nije stopiralo. Ja sam 3 mjeseca posle toga bio najvećim problemom u životu. I onda kada nama dođu ljudi i kažu, ja sam zapalio sveću, ja se umio vodom iz Drine, to su gluposti, to nije na tom nivou rešenja. Koju vrstu koske ste vi upražnjavali? Da vam kažem, to je bilo neko davno prošlo vreme, pa smo po ulazima igrali neke karte, pa je to i tako dalje, ali 90-ih počinju oni poker aparati, svi dobro znamo to automati, vreme, inflacije, da. Automati i tako dalje. Danas momci najviše upražnjavaju, dakle, sportsku, nazovemo kladionicu, što je naravno kockanje, mnogi pitaju da li to kockanje ili nije, jeste, jer svaka igra u koju ulažemo novac da bi u zavisnosti od ishoda igre dobili ili izgubili je kockanje, to je definicija. Slot aparati, ovo čemu ste vi govorili, rulet i sada poker u posljednje vreme. Znači to su igre koje dominiraju i koje danas po, da kažem, istraživanjima 1,5 milijuna građana Srbije aktivno konzumira kockanje. Znači, kockaju se. 1,5 milijuna? 1,5 milijuna ljudi se aktivno kocka u zemlji Srbiji. Gospodine Dejane, kako ste u tom slučaju, evo kada ispričamo, hajde da bar jednom čoveku pomognemo, bit će mnogo. Kako ste odlučili da stanete na put toj katastrofi? Znanjem. Samo znanjem. Ja nisam mogao da verujem kako ne mogu ja da izađem iz tog začaranog kruga. Ja sam član Mense, imam najveći IQ koji se meri u zemlji Srbiji, 156. Rekao sam, kako ja to ne mogu sada skontam i da ja na neki način izađem odatle. Onda sam shvatio da to nije pitanje snage, pitanje, kao što kažu, volje, karakter, pa nije inteligencija. To je bolest. Daleko od inteligencije, inteligencija kao vatra i voda, gospodar, sluga, ta priča. Znači, treba da nam služi ta inteligencija, a ne da nas vodi dublje. Ja sam počeo da čitam, da se bavim tim stvarima i lagano, kroz mnoge krize, je to prošlo. Posle toga sam 2005. napisao knjigu Ulog, posle koju su ljudi počeli da zovu i da traže pomoć i rešenje za svoje najbliže. Ljudi su uglavnom plaše tih kriza. Kako ste vi to prevazišli? Ponavljam, dakle, znanjem. Morate da znate šta se dešava sa vama da bi mogli da odgovorite. Znate, ako ja ne znam da popravim automobil, ja mogu da ga operem i super, on opet neće raditi. Znate? A gde je kod vas bio problem? Šta ste to rešavali? Kako funkcioniše kocka, kako ja hranim taj impuls, nesvesno, na nesvesnom nivou, šta je to što njega hrani, a šta je ono što ga ubija, šta ja treba da uradim na današnjem danu. Ne ono, nikada više neću da kockam, to je iracionalno. Ajde danas neću da kockam. Mnogo je lakše da se to svede na jedan dan. Mi danas imamo taj YouTube kanal koji ljudi prate, svakodnevno pišu nam, na Facebooku imamo 10.000 pratilaca, majke pišu, uglavnom žene, znači reaguju, majke, sestre, supruge zovu i traže pomoć. One su te najagilnije, znate. I najugroženije, očigledno. Tako je, upravo ste, hvala, znači i najugroženije. Znači, znate kad vas nazove supruga i kaže, nemam da kupim detetu mleko, juče primio platu, sve je prokockao. I onda kad kažem, ok, mora da se bavi sobom, znate šta kažu? A nema vremena, on radi. A kada je donio platu? Godinu dana prokocka tu platu, celu platu. I, znate koje su dugovanja kod dece od recimo 18 godina? Po 20-30 hiljada evra.
Evo, mi smo imali pre par meseci momka iz okolije Novog Sada koji je došao sa roditeljima i kaže uzeo od tetke 40.000. Ja gledam čega? 40.000 evra. A još to je i manji problem dok ne uzmo zelenaša. Naravno, to je sledeće, to je put kojim se ide. Evo da bi ja iz Novog Sada došao kod vas u gosti, ja sam morao da prođem Inđiju, Kazovu i tako dalje. Bez obzira, to je taj put da bi stigao. E, na nekoj trećoj, drugoj stepenici, to upravo što ste vi rekli, što je vrlo, vrlo opasno, to je pozemljivanje od zelenaša, dakle, novac, i jednostavno onda se uđe u taj začarani krug. Znate, danas su na jugu Srbije kamate do 50% mesečno. Znači, vi uzmete 1000 eura, treba da vratite 1500. Razumete, lete kuće, lete stanovi. I ono što je najstrašnije, lete životi. Mi malte ne svake nedelje dobijemo informaciju, deki, ovoj što si čita ubio se, imao je dugove, ovoj se ubio, iz cele Srbije. Mi radimo celu regiju, radimo sa ljudima iz čitavog sveta i tako dalje. A kako da pomognemo ljudima koji žele da izađu iz tog začaranog kruga? Moraju da se bave sobom i moraju da prođu znači edukativni... Šta znači da moraju da se bave sobom? Moraju da prođu edukativni program, znači da naučim gde sam grešio, kako kocka funkcioniše, šta je emocionalna reakcija naša, šta je racionalna reakcija, znate, kako funkcioniše, koji nivo stresa, prvo da se to... Osjećaj krivice, evo, ajde da budemo konkretni. Da pitamo 100 ljudi koji se kockaju, svih 100 će reći da imam veliki osjećaj krivice. Prva stvar je da moraju taj osjećaj krivice da zbace. To ne znači baš me briga šta sam radio. Ali dok ga god budu nosili, oni će se vraćati u pređašnje stanje. Hvala, imamo znači nekoga na telefonskoj liniji. Halo. Halo. Dobro jutro, izvolite. Halo, dobar dan. Izvolite. Evo, ovaj, gledateljke Sremske Mitrovice. I pošto sam ovaj video jako, da kažem, je interesantna po znacima navoda tema, ali je nekako je primjer mene, pošto je u pitanju moj sin, htjela sam ovaj, da pitam gospodina Dejana na koji način, pošto je on izašao iz svega toga, da, ovaj, da ja mogu da stupim u kontakt, pošto je moj sin ima slične probleme. Ima slične probleme, kako da stupite u kontakt sa Dejanom? Da, da, sa gospodinom Dejanom. Evo sad će vam gospodin Dejan reći, hvala vam najviše na uključenju. Hvala i vama. Znači, bitno je samo prvo, gospođo, da imate razumevanje i da shvatite da bi vaš sin, kada vam kaže, mama, ja više ne želim da kockam, on to i misli. Ali problem je u tome što je on svoj manjinski vlasnik. Većinski vlasnik je ta bolest, većinski vlasnik je impuls i on tera na kocku. Razumete, prva stvar je da on sebe vrati sebi. Pa kad ima to većinsko vlasništvo, može da se pita oko nekih dnevnih stvari. Gospođa je želela kontakt. Nas je vrlo lako pronaći, kažem, zaista imamo, ali evo, naš telefon je 063, može da pribeleži gospođa, 342-321, znači može da kontaktira, da pita bilo šta, šta god hoće, znači mi mnogo razgovaramo i tako dajemo savete roditeljima, mada se sve svodi, da vam kažem, na to da sami ne pokušavaju da rešavaju problem, jer to ne znaju. Nisu stručni za to. Ali obično ljudi i sramota da vam se, pretpostavljam, ja. Pa njima je onda teško pomoći. Da. Tako je. A da vam kažem, sramota je najniža vibracija koju mi ljudi imamo. I ako vibriraju na nivou sramote i na nivou osjećaja krivice, oni će zauvijek biti dole. Razumete, treba da odu da vibriraju gore. Vi ste izašli iz tog poroka. I sigurno ste imali razne dileme sami sa sobom. I zanima me da li ta upornost u nastavljanju kockanja je motivisana time da se izađe iz nekih dugova, da se dobije nešto neočekivani ulog i ovaj, dobitak i tako, ili je to isključivo baš taj impuls koji vi spominjate. Nije mama kleo sine što se kocka nego što se vadi. Tako je, Anđelo, pravo ste i jako ste dobro vi to, da kažem, formulisali, jer to jeste prvi izgovor za kockanje. Dakle, ja ne bi kockao, ali imam dugovanja koja moram da vratim i ja sada moram. Kada bih došao na nulu, ja nikada ne bih kockao. I onda kada vi dođete na nulu, kada vi dođete na vrate... Ja ne bi. Znate, ljudi zarade, znači evo u Beogradu je bilo dobiju i splet okolnosti, znači novac neki ne mogu da ga sačuvaju. Čak ne mogu da spavaju.
Na pitanje kada bolje spavate, kada dobijete ili kada izgubite, 80% ljudi odgovori kada izgube. Kako to objašnjavate? Pa tako što taj adrenalin više ne radi, on radi kad vi imate novac, pa ga oni cele noći broje, pa razmišljaju sutra na akciju, poziv i tako dalje. Znači ono, narodski da kažemo, on vuče za rukav taj novac. Znate, a kada izgubite, vi uđete u neku epizodu depresivnu i kažete sutra će biti bolje kad se probudim i vi lakše utonete u san. Prevarite sebe. Kako se ljudi izbore sa depresijom koja nastaje zbog kockanja? Obično je, pošto radimo te testove, dakle, na izuzetno visokom nivou depresija i anksioznost odskoče jednostavno na toj skali. Postoje ti mehanizmi, dakle, i sad moderne psihologije, to moje, da kažem, saradnice tamo, devojke se bave tim stvarima, ali bez lekova, znači mi ono što radimo bez lekova ikakvih, samo razumevanjem, znači svođenjem na onaj današnji dan šta treba raditi da bi se izašlo da. Jače od heroinske zavisnosti, ali ne valja ni jedno ni drugo, znači tu se potpuno slažemo. Da, jeste prosto i slučaj tih recidiva, dakle da se ljudi vrate. Oni ljudi sa kojima smo mi recimo radili, vraćaju se onog trenutka, eventualno, kada prestanu da primenjuju dogovorene stvari. Dokle god se primenjuje program, vi ste bezbedni i vi ste na pravom putu. Onog trenutka, kada kažete sada sam jak, sada mi kocka ništa ne može, ne moram da primenjujem stvari, tog trenutka počinje taj, nazovimo, imuni sistem, odbrambeni sistem da pada i vi postajete na neki način u rizičnoj zoni jer tako ulazite. Znači, bitna je samo primjena. Kao što smo prošli autoškola i ona kaže stop na crveno. Ja mogu da stanem, a mogu i da prođem. Ako prođem, u riziku sam. Prvi, peti put, sedmi. Gospodine Dejane, šta ovdje mi možemo da pročitamo? Dakle, mi želimo da pomognemo ljudima, želimo da pomognemo porodicama. Šta ovdje možemo da pročitamo i kako možemo da pomognemo bilo kome ko pročita ovu knjigu? Evo ako, znači, što se tiče knjige Ulog, to sam pisao iz svog ličnog iskustva, dakle, i nisam ovdje došao da bi na neki način promovisao ove knjige. Mi to ne prodajemo, tako? Da, mi to ne prodajemo. Nije se ne prodaje, da, ona se deli. Da, pa ona se deli i u okviru programa i tako dalje se koristi. Postoji na našem kanalu, dakle, u audio verziji, naš poznati glumac i hvala mu i ovom prilikom, Petar Strugar je pročitao knjigu, tako da svako može da odsluša. Znači, stavi slušalice, onaj ko ne voli da čita, kaže ja nisam pročitao ni jednu knjigu, ok, evo, preslušaj. Jednostavnije ne može, tako. A kanal je Hertz Time, besplatno imaju da sve to preslušaju i da pogledaju još 300 klipova koje sam ja snimio namenski sa tim kako mogu da prepoznaju kako roditelji... Vidite, možda da ste vi došli ovdje kako bi zaradili novac, a vi, vama nije to namera, nego da pomognete ljudi. Namera da može da se funkcioniše, znači da može da se radi i namera je da gledaju, da ne rešavaju sami problem, nego da se obrate nekom ko to zna da radi. Knjiga Zbogom kockanje je sastavljena od 9 priča ljudi koji su prošli naš program i tu je sve istina. Znači, bukvalno sve. Mi smo radili sa čovjekom i pozdravljam ga ovom prilikom koji je rudar. Znači, najteži posao je tako sa 7 kora, hlebi, kako ide, koji je u datom trenutku bio u problemu, danas živi normalno sa svojom porodicom, radi, funkcioniše, od tada je prošlo 12 godina. Znate, i svi ostali koji su u knjizi, dakle, su okej. Okay. Da zamolim, evo samo za kraj, što smo snimili jedan film, isto je jako bitno, igran dokumentarni Ulog se zove također, besplatno može da se pogleda na našem kanalu Cares Time-a, samo ukucate, dragi gledalci, znači Ulog film, ima do sada, ja mislim, oko 700.000 pregleda, znači pogledate i tačno vidite gde se nalazite i šta vam je činiti. Nemojte sami da pokušavate, ako prvi put dođe do problema, drugi put obavezno tražite pomoć. I kako god vam se bude savjetovalo, tako postupite, jer to je šansa da izađete iz problema. Ovo evropsko prvenstvo, samo se izvinjavam, koje je počelo pre 2 dana i koje je jednostavno podiglo sa čitav sistem industrije na viši nivo.
Da, posle mesec dana desetine hiljada porodica će biti u crno zavijene. Hvala. Znači, u crno. Hvala vam najviše, Dene, hvala vam. Hvala vama mnogo, dakle, ljubazni ste. Hvala vam puno što ste bili naš gost. Nastavljamo dalje sa jutarnjim programom.